Gospodine Vukadinoviću, vi ste poslanik koji je prisustvovao zasjedanju Skupštine o Kosovu. Da li se isplatilo? Isplatilo se utoliko što ja lično nisam imao dilemu, jer sam ja 10 puta potpisivao zahteve za održanjem posebne sednice Skupštine na temu Kosova i Metohije. Isto toliko puta sam usmeno u okviru onog bloka poslaničkih pitanja tražio takođe tu sednicu, kao i dobar deo mojih kolega. Ja ne mislim da sam manja opozicija od svih onih kojih nije bilo, da pa će što biste vi rekli, mogli biste o tome diskutovati, opozicijom stažu pojedinih predstavnika ili lidera opozicije, ali za deo opozicije koje nije bilo, ima problem, možda je bilo to što nisu imali što da kažu. Ta prilika je propuštena, a da bi se dobila samo jedna, kako bih rekao, iluzija doslednosti i, ako smijem da kažem, iluzija jedinstva. Koje opozicije, koje baš nisam siguran koliko je stvar. Možda bi se pokazalo da opozicija na tako važnom pitanju ne da nema jedinstva, nego misli dijametralno suprotno.